Stavo da odigrane kočal se ja, ti nehaj pali. Bože, dragi, Bože, hvala Tako. ti što si uslišio moju molitvu. Molim dragog Boga svaki dan da te vidim, patak moj. Ajde, startaj, sestro moja, i gledaj. Mama, Ma! evo patak. Ajde, start! Mama. Ne bi bio Joj, startaj. Bože. Pa ne startaj, sine moj. Evo. Bravo. Čekaj, lupa mi srce, čekaj. Smiri se, gospođo, smiri se, gospođo. Neće patak da kljuca. Smiri se. Nema žita još. Patak moj. Gdje je mama? Mama? Mami? Draga. O, mami, Majka. mami, vrati se nami. Sine, mili. Kaži. Šta Tačka na vodu. je sad? Šta je sad? Jeven ti cigan. Stavljam ne bi za 50. Što te ja? Svite vole, patak moj, Novi Sad, okolina, moja braća, moj sin. Svite vole, patak moj, ja molim dragog Boga i svaki dan da te, znači, pokušavam. I hvala dragom Bogu, eto, sam ti rekla mama da ću Ne mogu da večeras primim. dobiti. Čekaj, sam malo. Halo, fanovi, prelazite malo vi neki pojedini mjer. Šta, zašto da je gasim? Zašto? Gdje restam, zašto da je ugasim? Što se obradovalo volko? Neće ugasati, četiri se partije igrat. Nemoj to Ja raditi. vidi kako mi, znači, hvala, ne znam. Austrija, stjuardes, bravo. Ugašene poruke. Gas, gas. Samo, Pa molim. nemojte biti taki, evo ga, ti. Hajde, kako se kaže ono, Miki, šerujte, tapkajte. 1,9 milijuna imamo tapkanja, drugi broj 3 u tjednu. Sad bilo broj 2, sad broj 3. A gdje mi reći, gdje ti je mama, hoću li vidjeti? Evo je mama. Odi mama, prazno mi je baterija, moraš. Aj, ženska, glavo. Mami! Pozdrav, pozdrav. Pa ti mama mlađa od nje. Hvala, Šalim se. hvala. Kako se mama zove? Vesna, Vesna. Ne mi reci Vesna, prate li me tamo kod tebe u gradu? Vakuza vole. Jako puno te vole, du jako, jako puno. Znači Moja voli me ćerka narod. te obožava, nema dana, nema časa da te ne spomene. Veruj mi da mi, znači svaki patak, patak, papa, bo. Znači, šta da ti kažem? Evo, predložili su sad da ja budem predsjednik Balkana. Može li proći to? Može, Može! može, može, Hoćete može. glasati da idemo na izbore? Hoćemo, hoćemo. Znači svi! Svi, Svi! svi. Znači Vučko ide u penziju. Isto koji ovaj Neke, burzali. ne. Šta Neka bi bilo? ide. E, voj Vučiću, pa ja te pobjedim bez stranke. Pa ja sam to Gas. rekla. Ja sam to rekla. Ja bi voljela da ti budeš, pa ne znam, eto, svi smo uz tebe. Ljudi, Ja te, znači... patak moj, jako volim. Nema dana da te ne spomenem. Hvala ti, sine moje, hvala. Jako te volim. Ma volim ja Od tebe, srca. brate. Vakuza, a imaš djecu, imaš? Ja sam samohrana majka, imam sina 15 godina. I moje sve žene bile samohrane majke do 18. godine i djeca kad narastu, onda idu samohranom ocu. Onda sam se ja patio. Nažalost, Je, možeš zamisliti kakav sam bol imao, njihove su majke, njih hrane do 18. godine i onda su oni došli kod samohranog oca i što su imali para, ja sam to njima naravno uzeo, da ne budem baš samohrani otac. Da ja i on hranimo njega, tako smo napravili. Tako da je na kraju on hranio mene i on je bio samohrani sin. Samohrani Adel hrani babu i samohrani Emro hrani babu. Nažalost, eto, mislim, dobro, hvala dragom Bogu, Ide ja 22 jesam samo, 48, može. samohrana majka jesam, ali drago mi je i uz pomoć Boga, dragog, eto, Samo šta da kažem. hrani i bit ćeš samohrana. Ne skiraj se, sestra. Ma,
Daće Bog dragi, Samo imaš samo zdravlja da nam je. jel imaš neko primanje, nešto? Primam socijalno i dečije. Ne radiš nigdje? Privatno radim. Na crnjaka je to. Mada. Sad si jel ne tanka i sparamo i to. Daće Bog. Evo, dao je, odda. Gledaj sad fanova, broj tamo, broj brže. Koliko je došlo kod tebe ljudi? Hajde, gledaj, gledaj, gledaj u live. Hajmo, ispolivajte malo, braćo. Hajde, nek ima za djecu. 540, 700... Hiljada, hajmo, Hiljadu. hajde, gori. Hajmo malo, sister. Šta je, sine, bilo? Čeka, čeka, ovaj Vuk samotnjak, ponovi tu poruku, brate, nisam vidio. Sanele, imam bolesno dete. Jel ti gledaš ovo, gospodine Vuk samotnjak? Hvala vam svima, hvala. Javi mama Milana. Zašto mi šalješ ponovo ovu poruku? Ja sam vam rekao, javite se tamo, nazovite. Hvala ti. Pa dobit ćeš za dete, dobit ćeš u ponedeljak pare. Ali se moraš javiti. Ova žena sa Kosova što ima troje decete i što je jedno bolesno. Ja te javi se pratim moramo Patka od prvog dana i znam garantovano da nikog nije niti prevario. Imaš kod mene na mom profilu gde te stalno objavljujem i mom bratu. Evo, sam pogledaj slobodno, uverena. Samo malo, a kako mogu prevariti? Samo bi to volio znači, kako mogu prevariti? Nikako, nikako nisi, nikako. Čekaj, čekaj da objasnim nešto, da se razumijemo. Ove ruže, ovi kurci, ovo što dolazi, šeširi, lavovi i tarzani, ovo ono, da se smajim, to je moje. Jeste pa, E, jeste. Samo malo, samo malo, kako ja mogu prevariti? Uzeo svoje pare i kupim djetetu kolica, dam hiljadu, dam pet, da kako prevrti? Hajte vi mene tako varajte. Donesite mi svaki dan 500 hiljad maraka i pričajte kako ste mi prevarili. Jebeva mame vaše. Ja prevario. Šta sam prevario? 4 dana nisam spavao, idem u Brčko, tarem se po autu, ko pas da sretnem onu sirotnju i onda se neki tu majmu nađe, otvori ovaj profil na moje ime, pačor stavi moju sliku jer ja ličim na nešto. I on priča kao, nemojte da ga deca slušaju, on je Svite drogeraš, vole. jeba ti svoju materu, gusti ja Svite vole, patak moj, ja sam plakala, juče ja sam gledala i kad si otišao kod Indire i pratila sam te cijelo vreme i kad si sutradan krenuo i kad si pre neko veče, prekjuče, kunem ti se. Decu, znači, kaže, moja mama, zašto plačeš? Ja kažem, plačem, ja tebe jako volim i redak slučaj je da ja nekog, tako ja kažem, ja bih volela da te upoznam lično. Čekaj, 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 čekaj. Lično. Ti nikad Eto. Nisi, nikad nikog prevario nisi. Jesam Allahom, Simone, prevario milion puta. Kad sam bio u situaciji da prevarim, jesam Simone, jebem te u materi. Hajmo, stewardess, Simon, Simon, ovaj, kod nas ga blokirajte, a vi, fanovi, znate šta je raditi. Govno, jedno ti nije. Jesam, Allah mi drago. Kad sam god bio u potrebi da prevarim, prevario sam. Sve višnjeg mi Boga ne laže. Eto, šta hoćete još? Pa, tako. Pa, normalno. Iskren ja sam si Robin čovjek. Hood, jebo ti sve matire, ko sam koga varao i otmo, davao sam drugima. Jesi. Jesam, i on to zna. I on daće ti Bog. Marku. Marku I taj daće ti. Dao. I daće ti Bog. I daje I mi daće. Bog. I daje mi. Evo, nek znaju ovi kurci. Ja im ti I uvek će ti dati Bog. Veruj mi, patak moj. Koliko god da daš, kome god da si pružio, daće ti uvek Bog. Ti si od Boga dat. I veruj mi da jesi. Veruj mi. A kad sam ti od si Boga čovjek dan, da redko takvog čovjeka upoznati. Ja kažem, veliku želju imam.
neka mi tvoja žena, što kažu, da te upoznam, da dođem, gde god da si, ja bi došla, ne bi Isto ću ja. marila, samo da dođem, da popijemo kafu, da te upoznam, nek ti Bog da zdravlja i sreće i tebi i tvojoj porodici i svima, ali ja tebe toliko volim. I takvog čoveka retko, retko, de, ne znam, znači ja ne znam više, to Hvala, su, ovo Florini. ne da kažeš, ja te ne znam, Ani, ne ako imaš čim da dođeš u Krajinu, ja ovo držim do njede, ovo ima svaki put od mene cigara. Ja držim ovako, sina, ti ga uzmeš, ja zaboravim i ne... Harbiju popušim. Ako imaš Dosta. čim da dođeš u San Cazino, to je karta, možda 30-40 eura, Dobro. dođi, nećeš doći džaba. Eto, Borise, hvala, hvala noćna dama. Čula šta sam ti Dosta. rekao? Dođu u San Cazino, koga god upitaš u ovome našem malom, najvećem gradu na svijetu, ko je El Pachor, reći će ti ili je tamo, ili je tamo, ili tamo, naćeš me i nećeš doći džaba. Borise, Bitno mi hvala. je da te da li možeš privatno da mi ovaj nekako tvoju adresu ili kako si rekao? Evo, sad da krajine. Znači, Cazin. Bosanska krajina, Cazin, ideš, otkud ti ideš? Negotin, kako? Novi Sad. Novi Sad, to je blizu Beograda, jel? Tu je. Da. E, pa pičiš vamo, brate, prema Bosni. Prema Bosni. Para, Banja Luka, kad, znaš da do Banja Luke? Kako ne znam. Pa eto, hajde, ne znaš šta ja tebe objašnjavam, nešto ti vozite autobus. Sjedeš, kažeš, za Cazin, bihaš, nije bitno, doće neko. Dobro. Isposlušaj ovo Ma sad. doću ja tebe, ma pronaću te ja, Slušaj, ma... slušaj. Nećeš doći džaba, vjeruj mi. Ma i da dođem džaba, bitno mi Eto. je Evo, da ja vas, ti da te kažem, ova upoznam, da sve pop... džaba. Biće ti plaćen put, sve, ponijećeš koju Ne. crkavcu, djeci, materi, i to je to. Ću ja dobiti čašu vode, ili će meni da Evo ti pozli gotovo. ovde još? Ja bi malo ovdje, Mirela, Kaljini malo vode. da ne bi imali ja i ti, majka, letiš pred udata soka, naravno, ne volim soka. Bože. Kako ću ja da snimam ovo? Ja ne znam ni da snimam. Evo, piše mi jedan prijatelj, jebote. Evo, opet ovo sranje se gasi. Šta ti Pozdrav, više pozdrav. maternu Hvala vam jebote? ljudi, pozdrav. Pozdrav i za mog brata, kralja Đoleta. Pozdrav svima, Evo, pozdrav. rekao je brat da dođeš, neće biti džaba. Oću, doću. Sine, opet mi ovo sranje radiš. Šta se ovo dešava? Hajde, zove ga, Allah te. Dolazim po tebe i vodim te kod patka. Ne treba, ja ću sama da dođem kod patka.